mi ga pomoći. A? Danas nije ga već to. Ne? Treba prema nekom mjestu. Ajde, sad ćemo vidjeti. Ne, sad sam te da ti kažem. Ono da padne na ovo efekt. To. Pa, ja zato nisam. Koji ti htjeli? Evo te ko mravi, ko prave bube. Ja ću sad moći od grane gore da povijem. Majku ti je. Da ti nasi kako je opet. Kada dan tamo mi povučemo. Ali Jak sve vidim, dobro? Ajde.